Izabrana je najbolja nova srpska reč. A smišljena je i nova reč za cringe i za overtinkovanje i za flashback i za smuti. I sve ove reči zvuče čudno, bar meni. Ali krenimo od početka. Besplatite se odmah na moj kanal i udarite like, da ne kažem sviđ, na ovaj video. I možemo da krenemo. U izboru male biblioteke iz Londona učestvovala je na hiljade novih reči, a cilj je bio da uglavnom zamene neke druge reči koje smo pozajmili iz drugih jezika i da ih jednostavno posrbimo i počnemo da ih koristimo. Neću vas dugo držati u neizvesnosti. Pobednička reč je reč duhoklonuće i kao što već možete da pretpostavite, u pitanju je reč koja bi trebalo da zameni reč depresije. Pobedničku reč izabrao je desetočlani žiri, a autorka ove reči je Dragana Albijanić iz Subotice. Ko bi rekao da će iz Vojvodine stići reč za depresiju. Ali stanite, sada sledi ono glavno, a to su reči koje nisu pobedile u ovom izboru. Imam čitav spisak. Drugo mesto zauzela je reč prohujak, koja je zamena za flashback. Treće mesto je reč prikačica i ona treba da zameni reč attachment. Iako već postoji reč prilog, ali pretpostavljam da prilog ide u pljeskavicu, a prikačica u mail. Verovatno tako nešto. Tako nešto. Sada vam je već jasno, ako su ovo top 3, kakve su onda tek ostale. Idemo redom. Mislim da niste spremni za ono što sledi, a ja ću samo da preporučim, ako stojite trenutno, sedite, bit će vam lakše. Umesto backstage, Snežana Dakić-Mikić će svoju ćerku voditi u zascenak. Ja kažem vam, vode druge mame decu ovaj na modne reviju backstage, pa ne vode. I ja kažem, dobro, okej. Okay. Must have je sada bez ne može. Naprimjer, primjena u praksi, Texas jakna će biti bez ne može ove jeseni. Misao ili komentar je sada opazica. Primjena u praksi, čitam ove opazice na vesti o Darku Laziću, baš ima sjajnih opazica o njemu. Prokrastinacija je sada zasutravanje. Ja nisam ni znao da godinama zasutravam, mislio sam da sam samo len. Introspekcija je uzrenje. Primjer u praksi. Mislim da treba da uzriš malo, pa mi se javi kad više ne budeš mamu pitao da li smeš da se oženiš. Neko ko je spreman da iako nije tužan, tuguje ili plače sa osobom koja mu je bliska kako bi preuzeo deo tuge na sebe je saplačnik. Kada ne možeš da se sunčaš i skloniš se u hlad, to se zove hladovinarenje. Ovaj što je poslao ovu reč mi deluje kao neko ko često zasutrava. Mindset je sada umosklop. Kakav umobol od reči. Spam je neželjak. A pošto u našem narodu postoji ime Željko, za decu koju su roditelji silno želeli, predlažem da se od sada uvede i ime Neželjko. Pazite sad ovo. Stanje bez jedne određene osobe. Dakle, nije nedostajanje, nego kada osoba nije tu, kaže se beztebnost. I može se reći da je beztebnost jedan od glavnih uzroka rasta popularnosti sajtova za odrasle. Jet lag je sada letež. Uhvatio me letež, pa sam napravio metež. Ok, ovo zvuči sad kao stihovi Dubioze kolektiv, tako da odmah ću da prestanem. Obesuštiniti je, kako autor kaže, reč skovana na tragu reči vrednosti i obezvrediti. Dakle, u pitanju je reč obezvrediti. Samo gluplje. Kumova devojka je prikuma. Zvuči kao onaj začin kurkuma. Kao da mi ovde već nemamo dovoljno svekrva, jetrva, zaova, svastika, jedina osoba na svadbi od 450 duša za koju ne znamo kako da je ne zovemo, sada ima ime. Nije baš kuma, jer nije se još udala, možda se to i promeni. I sad me samo zanima kakva bi reč bila da recimo kuma, znači od mlade kuma, ima momka, znači, ali nije udata za njega, znači on još nije kum, pa kako bi se on zvao? Možda možete da date predloge u komentarima. Selfie je zrčak. Kratko i jasno, nekad je bajka bila cvrčak i mrav, a sada će moderna bajka vjerojatno da bude cvrčak i zrčak. Kao lenji cvrčak, slika selfie umjesto da se sprema za zimu. Influencer, odnosno influencerka, je sada uticajac i uticajka. Samo čas da uzmem svoj Xiaomi 13 Pro. E, gde je moja omiljena uticajka? Dobro, neću više te zanimati. Ako se neko bavi data science-om, u muškom rodu to je podatičar, a u ženskom podatika. Nemam komentar. Smoothie se sada zove smućak. Jedna devojka mi je napisala u komentaru da njena baba smoothie zove mući i ja mislim da je mući mnogo bolja reč i ja ću od sada da je koristim, mada je jedan lokal na Novom Beogradu već na svoj fiskalni račun stavio da je smoothie smućak, tako da izgleda će smućak da pobedi mnogo moćniji mući. Da ne ispadne da samo kudim, možda i najbolja reč do sada je susramlje i već vjerojatno shvatate o čemu se radi. U pitanju je zamena za cringe ili za transfer blama. Mislim da ovo može da se koristi i ja ću lično da je koristim. Prekinuti kaznu je sada otkazniti. Baš se pitam kada će Darku Laziću da otkazne upravljanje motornim vozilima, a pitam se da od tog trenutka više ne bih izlazio iz kuće ni ja ni niko od mojih bližnjih.
Like je sviđa. Zuckerberg je na aparatima. Dobro, ovo sam malo spojlovao već na početku videa, izvinite. Osoba ili trenutak koji se večno pamte je večnutak, a belutak je onaj mali beli ukrasni kamen. Overthinkovati je sada premisliti. I opet, ovo bih stavio na listu reči koje možda i mogu da se koriste. Ima još predloga za like i dislike, a to su svidić i nesvidić, ali meni se iskreno ovaj predlog toliko nesvidić, više mi se sviđa onaj prvi. Još jedan predlog za selfie je sebić i ovu reč mislim da već koristi ljudi neko vreme i meni zvuči malo nastrano, ali ne zamerite. Kancerogen i rakotvoran. A sad pošto smo u oktobru, oktobar je mjesec borbe protiv raka dojke. Ako ste žensko, ja vas pozivam da se samo pregledate i ako uočite nešto neobično, da odete kod lekara. Ubrzo slijedi novembar. Novembar je mjesec borbe protiv raka testisa i prostate. Tako da pozivam i muški deo publike da se samo pregleda i također ako utvrdi da nešto ne valja, ode kod lekara. Za kraj, onaj koji dešifruje šifre i rešava probleme je raskovničar. To je to. Obavezno se besplatite na moj kanal i udarite svidić ili sviđa ako vam se video svidao ili ne svidić ako vam se nije svidao, ali kliknite nešto. I pogledajte još neki video. A u komentarima napišite da li vam neka od ovih reči izaziva susramlje.